Drugari, pročitala sam vam jedno o Deda Mrazu, a znate šta ja još volim? Ja jako volim more. Jo, kad dođe leto koliko volim. A znate zašto još volim? Zato što ima trešanje. Trešnje obožavam. E pa evo jedna priča koja se zove Trešnje pobegulje. Meni to već mi je smešno. Dakle, kaže ovako. Jednog sunčanog junskog jutra čitavo društvo iz Svilen šume zaputilo se na izlet na jezero. Poneli su korpu sa hranom, ćebe na kome će sedeti i drugo. Smestili su se u hladovini velikog drveta. Žirka je izvadila iz korpe vodu, lešnike, salatu i razne đakonije. Najvažnije od svega su bile Čupine omiljene trešnje. Mogu li samo jednu da probam? Pitao je molećivo. Uzmi, ali nemoj odmah sve da pojedeš. Hajde da se prvo malo poigramo, odgovorio mu je Zuba. Čupa je uzeo jednu da proba, pa onda još jednu, i još jednu. Ko zna koliko bi pojeo da ga nisu odvukli na poljanu da se igraju loptom. Kada su se vratili, činija sa trešnjama je bila poluprazna. Svi su se odmah okrenuli prema Čupi. Ali nisam ja, pa bio sam sa vama sve vreme, počeo je da se pravda Čupa. U pravu je, reče Zuba, nije on mogao da pojede trešnje, bili smo zajedno. Šta mislite? Ko je pojeo trešnje? Ja nisam stvarno, nisam bila tamo. Ajte vi lepo da pročitate, pa da vidite ko je pojeo trešnje, ili neko drugi da vam pročita, sve jedno. Ja što me živo interesuje ko je pojeo trešnje.